pred 2 dana me vika u kancelarija kaj njega direktor na DVK. Boki ve boki. Što ga vika certifikatom. Zašto ga je? Ne. I mi vika, ave mile, treba da odiš undercover u Montenegro, treba da vidiš tajan agent. I molim lepo, ja da odam u Montenegro, znaš što? I ja vika, ove boki, ti me dupiš mene? Slušaj, kako može ja bez penzija da odam takvi obaveštani službi, tvoj već cijelo dan po kafana pisati. Ja da vam ovdje. I on mi vika, ave mile, nego drži nogu be. Tražiš ta rabota vace i sa šuruva cela ta rabota i ja treba da odam u Montenegro. Zašto? Evo, skadal svoj jezak. Zašto? Zari to što vace, da su patila neka tajna riba, obaveštajna, što će mi šepne riba, kaj šepta riba, što će mi prošepne mene teka, zamisliti da svite divogradbi bilo naredeno od NATO, da svite divogradbi u Skopje i na Balkanu. To je сериозна задача, бе! И сега дойде тук на Ската Скудеро. Пази, я пред пензия да изгубим невино. Pa kada? U mojte nego. Pa dobro je. Skada sveza. Da. Pa nema kada. Što je mnogo? Od jedan vučak i mnogo je. Ajde, drma mi plovak. Ćao.